Poštovani gledalci, dobar dan. 9:08, vreme za još jedno naše druženje. I danas je specijalan dan za lepo druženje. Danas je dan planete Zemlja i pogledajte kako nam se lepo okreće ovaj brod na kome, svemirski brod na kome mi živimo i uživamo. E, ovako, u to ime da vas pozdravi Igor Janojlić Zekutor, specijalnim smederevskim vezom uz Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Siniše Vićintijevića. Hvala lepo, Igore. Hvala lepo i dobrodošao. Bolje vas našao. Pozivam. Ovaj instrument je čaroban instrument i zahvaljujući tvom umeću nekako je hit i kada je narodna muzika u pitanju. Pa tako je. On je kod nas u zemlji u zadnjih 20 godina doživeo baš onako jednu veliku ekspanziju. To baš se poklapa sa nekako sa mojim karijerama. Sa mojim muzikom. Pa dobro, tako ispada. Tradicija je u vašoj porodici, je li tako? Tako je, počinje od mog dede.
po kome smo i dobili nadimak preko mog oca do mene. Zekutor, znači, zanimljivo. Zekutor. Zekutor, tako. Aha, šta to? Pa moj deda da znači? pre muzike imao fudbalsku karijeru. Aha. Pa je izvodio 11 srce u to vreme, a ljudi to nisu baš najbolje. Ali razumeli egzekutor. Izdušio su kazni, pa je tako postao zekutor. Znači, od egzekutora postao zekutor, je li tako? Tako je. Hvala mnogo. Hvala lepo. Sada predlažem da zajedno svi skoknemo do Lisabona.